razgovarali da organizujemo sajam i sad ćemo sve ponuditi svojoj publici. Početna ideja je bila da pozovemo predstavnike vlasti, da pokušamo da mi napravimo i nastavimo dijalog o sve kako je politički ali taj pokušaj je prošao bez uspešno, više navrata smo zvali sa predstavnikom vladajućih stranaka da dođu u bilo kom kafiću, sve je bilo prilagođeno vlasti. Bili su pozvani da dođu i samostalno, neki drugim formatima da iznesu svoje stavove, ali nikakvo vozila nije. Tako da smo odlučili večeras da okupamo kako predstavnike opozicije, da oni negde iznesu ono što više da iznesu građanima. Tako da večera sa nama su Vuk Jeremić, savjetnik bio sa Narodne stranke, Tatjana Macurović iz Stranke moderne Srbije, Zoran Živković iz Nove stranke i Sergej Kuzmanović iz Pokreta slobodnih građana. Moje prvo pitanje večera za sve vas biće zašto, odnosno šta vi mislite, zašto se niko od predstavnika vlasti nije odazvao, da li oni misle da nema potrebe više za dijalogom, da nema šta da pričam konkretno sa vama, ili je to ne znam možda pozicija prema nama kao određenom mediju, ili nešto treće. Gospodine Jeremić, možemo od vas početi. Do veče, hvala vam na ovom pozivu. Meni je drago da danas učestvujem u dijalogu sa ljudima sa kojima po mnogih pitanjima delimo mišljenje, razilazimo se po nekim političkim stavovima, ali ja verujem da ćemo večeras voditi jedan civilizovani dijalog u kojem inače trebalo da se vodi u jednom društvu, u jednom slobodnom društvu, u demokratiji. Takvi dijalog nije mogu danas sa vlašću koju mi danas imamo. Oni ne mogu deo normalne civilizovane rasprave. Oni kada se nađu u istoj prostoriji, ponašaju se kao da su videli u prošlom upitnom kućenju se kako je predstavnik vlasti govorio, paralelno je zajedno sa predstavnikom opozicije, i dijalozi mogu izrati kao oni koji su bili na fakultetu političkih nauka, ali suštinske rasprave, konfrontacije argumenta, stavova, ono što postoji na osnovu temu svakog demokratskog društva, to danas u Srbiji nije moguće. Zbog toga se nalazimo pred izuzetno teškim izborom, kako da se napravimo za promenu, suštinsku promenu sistema i zbog toga su se neki iz opozicije odgovorili za jedan put koji se nije možno složen. Do toga će da sigurno dođe kasnije da u toku diskusije. Gospođo Macura, htjela bih da čujem i vaš stav negde. Šta vi mislite, da li je zapravo ova vrsta odbijanja, suočavanja, nastavak i onoga što smo videli u pokušaju održavanja okruglih stolova na fakultetu političkih nauka ili se možda atmosfera još više zagrejala? A ne mogu da uporedim ovu tribinu koju ste vi organizovali sa nečim što se dešava na fakultetu političkih nauka iz prostog razloga što je ono što se dešava na fakultetu političkih nauka ili danas u Skupštini Srbije nije otvoreno za javnost i s tim u vezi onda vlast nema problem sa tim da sedne sa bilo kim iz opozicije i da suoči svoje stavove. Ono što je problem sa javnim nastupima i sa predstavnicima vlasti danas jeste to što oni u stvari nemaju hrabrosti da u nekontrolisanim uslovima uđu u direktnu razmenu mišljenja sa onima koji ne dele iste političke vrednosti ili mišljenja sa njima. Dakle, ako poredimo posljednu situaciju u kojoj smo imali priliku da javno vidimo raspravu između predstavnika vlasti i opozicije, kao što je bio slučaj u emisiji Upitnik na Radio Televiziji Srbije, kada je u tim kontrolisanim uslovima praktično bila jedna podrška od strane voditeljke prema onima koji su učestvovali u raspravi. Vlast jednostavno ne želi... Vi to zovete voditeljka? Ja zovem voditeljka, da. Dakle, u tim kontrolisanim uslovima uz ozbiljnu podršku voditeljke te emisije
vlasti ohrabrilo da učestvuje u dijalogu između dva predstavnika vlasti, dakle i dva predstavnika opozicije, što nije situacija ovdje. Ja sam sigurna da ćete vi biti dovoljno profesionalni da svakome od nas date priliku da kaže svoje mišljenje, ali da isto tako nećete stajati na strani bilo koga od nas. Evo takvim uslovima vlast ima problem da učestvuje jer ne kontroliše tu situaciju i praktično se plaši takve vrste pojave. Zorane, možete li vi da nam kažete, da li onda iz vaše perspektive, odnosno da li ste vi saglasni da vlast nema hrabrosti za to javno suočavanje i da li je onda ono što se dešavalo, recimo, taj dijalog koji je ponuđen na Fakultetu političkih nauka, da li je onda to neka farsa bila za javnost ili pokušaj njihovog nekog opravdavanja? To je klasično šest pitanja. Kad idemo redom, prvo, 7 godina oni ne izlaze na taj dio nekdan rečima, zato što nemaju šta da kažu, zato što će biti uhvaćeni u laži i zato što se plaše na pokušaju da urade nešto što je onako pretjerano nezgodno za ovu državu i za ovaj narod. Sam Vučić je dobio ne znam koliko ponuda da se sa njim priča, da on priča sa nekim iz opozicije, onda je on rekao da može da priča sa svima, pa nije pričao ni sa kim. To znači da je on ono što je očigledno, a to je vrlo naučno rečeno, jedna primitivna lažovčina koja se plaši da kaže svoju laž, zato što može za to da bude kažen. Ja i danas ponavljam, to sam rekao nekoliko puta, da nakon 15 minuta dijaloga na televiziji u živom prenosi sa mnom ili sa još 5-7 sigurno ima igrača u opoziciji, on i 5 postavljenih pitanja sa moje strane, on bi čutao 10 minuta, nakon toga bi se ili opisio, ili rekao da više nikada neće se bavi politikom. Ali bi pričao o BDP-u. Ali sigurno nikada ne bi nastavio da učestvuje u bilo čemu. Ja sada da budem malo onako provokativan, pa ću da kažem, to što me je dobro za oni bojkotuju vas. A bojkotujete kad nemate šta da kažete, kad ne znate šta je sledeća rečenica i kad se plašite nečega. Govorim generalno bojkot kao jednoživotna situacija. Ja mislim da to što, kako se oni ponašaju, to je isto kako se ponašao onaj veći ludak, odnosno isti ludak, ali malo i hrabar. To je bio Milošević i posljedica toga što je on bio lud i hrabar je to što smo vodili ratove. Na sreću Vučić je lud i kukavica, pa nije smeo da pošle nijedan rat, hvala Bogu, ali i tada nije bilo razgovora sa vlastima i neke 96. godine ja sam učestvovao u jednoj pobedi u tvrđavi SPS-a tadašnjeg u Nišu 96. godine. Učestvovao sam u još jednoj pobedi 2000. godine od istim i gorim uslovima nego sada i to sve bezobrazno, odvratno, kriminalno, opasno po život što radi ova vlast, traži da im izađemo na Megdan, građani Srbije sa političarima ili političari sa građanima Srbije i da u prvoj sledećoj prilici gde postoji minimum uslova za izlazak na izbore, oni dobiju težak šamar, a da u prvom sledećem krugu, a to je zbog godinu dana iza toga, budu poraženi kao na vašoj izlazku. Sergej, obratili ste se ovde svima nama prvi put večera s rečenicom, to nije novinar. Bio je jedan tweet u kome ste isto tako... Vi to zovete voditelj. Da, vi to zovete voditelj. Isto ste tako već klasifikovali kroz jedan tweet. Nisam ja, gospođa se sama klasifikovala. Dalje se ga pitate gospođa. Ne, gospođa se sama klasifikovala. Dobro. Mislim, vi ste uvek ono što radite, kaže jedan veliki psiholog. Dobro, hvala. Recite nam vi šta mislite o čega vam ovom odnosu vlasti prema opoziciji? Pa ja bih odnos sad vrlo kratko govorio celu priču na tu temu. Jasno je zašto oni nisu ovde. Ja imam jedan atribut koji bi to pisao, ali ne želim da dovodim politički savjet pokreta slobodnih građana u situaciju da se ponovo građaju greške za svog predsednika, tako da to bi prilike bilo to. Dobro, hvala. Gospodin Zoran je ovde pomenuo da vlast zapravo bojkotuje medije, a gospodin Jeremić takođe načeo tu temu o sledećim nekim političkim koracima svih vas, pa se tu opet neko i razlikuje, neko
se već opredelio šta će biti sledeći korak. Gospodine Jeremiću, možete li da kažete da li ostajete pri bojkotu i da li ćete pozivati i dalje sve kolege koji su i ovde večera sa nama i drugi iz opozicije da vas oni druže i ukoliko to odbiju, šta da? Naravno da ostajemo u odlukama, naravno stajem pri tome i vama još 20 i ta odluka se neće promeniti. Ali neće se više pridruživati pozivima i apelima. Ja iskreno mislim da ta stvar već rečena. Figurativno rečeno, dva voza su krenula iz stanice. Možemo sad govoriti koji je voz veći, koji je voz robustniji, ali dva voza su krenula iz stanice. Jedan voz je krenula ka izborima, u tom vozu su Vučić, Dačić, Vulin, Čanak, Sarapa, Željko Mitrović, Ljutka, svi su u tom vozu. A drugi voz je krenuo prema bojkotu. I Narodna stranka se nalazi u tom vozu. Pozivam da jedan i drugi više ne mogu da se vrate u stanicu i njihovi se pitanje do izbora koji će se prvotno desiti na proleće neće presjeći. I mislim više nije to neko ni bitno ko se nalazi u kom vozu, pa su dva voze koje su krenula i do odigravanja tih verovatnih izbora na proleće, ja mislim da više nema pretrenu mnogo smisla jedni drugi obeđivati u kojim putem kako. Mi smo svoji put krenuli i danas razgovaramo sa građanima širom Srbije zbog čega mislim da je to jedino održivi put koji će graniti promenu sistema u ovoj. A kako možete da kažete da nije bitno kada se to i tekako odražava na birače i na to gde će se oni opredijeliti, jer se sami kažete da dva voze ili nije metalo suprotno, a s druge strane kako će se to odražati na vozu koji je zavljeno? Ja mislim da nije na vezi više. Da je bilo bitno na početku, da je sad to već krenulo. Naravno, ljudi će se, svi će morati na kraju budu u jednom ili u drugom. Drugo, u jednom ili u drugom. Ali mislim da više nije od presudnog značaja ko će se reći na kojoj strani. Sudarit će se dve filozofije, sudarit će se dva sistema vrednosti, sudarit će se danas ono što imamo kao sistem i ono što želi da ga suštinski iz korena promeni. Nema još razloga. Sad i dalje stojimo između dva perona, oni će uskakati, jedan ili drugi voz neće ostati u peronu, ali na peronu, ali ja mislim da to više neće napraviti suštinsku razliku, a kogod želi da bude deo ovdje za što smo se mi nepovratno opredelili, u ovom izboru ciklusu, naravno da je više neće. Hvala. Tanja, ako prihvatimo ovu tezu od dva voza, da li vi ostajete pred tome da se još uvek nećete opredeliti u kom ćete biti, da odluku odložete do konačnog raspisivanja izbora i zašto? Uz dužno poštovanje prema prethodnom govorniku, ja sam sigurna u to da niko od nas nije ušao u političku arenu da bi nas bilo ko bilo na strani vlasti ili opozicije svrstavao bilo koji voz ili bilo koju kolonu, bez toga da pita nas kom vozu bi želeo naravno da pripada. Meni je žao što je jedan deo opozicije prerano odustao od borbe za to da u Srbiji omogućimo demokratske, što je moguće više demokratske izbore, što je moguće više da oni budu slobodni. Dakle, odlučiti se za bojkot 9 meseci, 12 meseci pre nego što su izbori uopšte i raspisani, za mene je to odustajanje od borbe. Dakle, ja nemam ništa protiv toga da se mi u trenutku kada se raspišu izbori i odlučimo za izbore, ali odlučiti tako nešto toliko pre nego što su izbori uopšte raspisani jeste možda odustajanje od borbe i ja se zaista izvinjavam svima onima koji će se možda uvrediti nakon ove konstatacije. Dakle, ja mislim da je to linija manjeg otpora, da je to lakši put. Dakle, reći danas da odustajete od borbe, to je nešto što je najjednostavnije. Teži put je izaći na Megdan i boriti se na svim mogućim nivoima, i u institucijama, i van institucijama, i pokazati građanima ove zemlje da smo mi spremni da zaista uđemo u jednu kvalitetnu borbu na svim nivoima i da se mi toga ne plašimo. Ovako smo dozvolili, čini mi se,
onima koji čine vlast danas u Srbiji, koji nedvosmisleno imaju uticaj na najveći deo medija, da nas predstave kao kukavice, kao nekoga ko beži sa Megdana, kao nekoga ko nije spreman da se suoči sa najvećim nacionalnim državnim problemima. Dakle, mi smo sada, odnosno jedan deo opozicije koji se na to već odlučio, nažalost ispada onakav kakav možda u biti i nije. I ja ne verujem da ljudi koji su se već odlučili na bojkot jesu kukavice, neznalice ili tako već su predstavljene u javnosti, ali su otvorili prostor za jednu takvu vrstu spina. Dakle, što se tiče stranke Moderne Srbije, mene lično, dakle, do poslednjih trenutka mi ćemo uložiti sve napore da dođemo do toga da se stvore uslovi u kojima će građani Srbije imati priliku da biraju drugačiju Srbiju od one koja je danas na vlasti. Recite mi, Tanja, još, pošto ste već načeli tu temu borbe kroz institucije, vi ste se vratili u parlament i nakon bojkota, koliko je to rezultata do sada dalo i do bez vremena toga? Da li imate povratnu informaciju od građana? Pa imamo, evo ja ću vam danas, evo neposredno pre nego što sam došla na ovu tribinu, danas je u Skupštini Srbije rasprava o kratkoročnoj pomoći penzionerima u iznosu od 5000 dinara i naravno da su predstavnici vladajuće većine, pre svega profesor Atlagić, iskoristili skupštinsku raspravu da se obračunava, da se obračunaju kroz tu skupštinsku raspravu sa političkim neistomišljenicima. I kada kažem, kada govorim o političkim neistomišljenicima, naravno da mislim na one koji su najistaknutiji predstavnici u našem društvu, pre svega mislim na univerzitetske profesore, među njima je, čini mi se, danas najprozvaniji bio gospodin Jovo Bakić, sa kojim se ja takođe politički ne slažem, ali naravno ne zlopotrebljavam mesto u Skupštini da se obračunavam sa njim po pitanjima o kojima se mi ne slažemo na dnevnom redu Skupštine na kojoj to nije reč. Moja koleginica Ljuka i Mihajlovska i ja smo se našli u skupštinskoj sali u trenutku kada je to po ko zna koji put se dešavalo u Skupštini Srbije i mi smo jedine narodne poslanice koje su danas podigle glas protiv takve retorike u Narodnoj skupštini. I to ne zato što smo mi hteli da se suprotstavimo Atlagiću, jer on nama nije protiv, nego su neki građani izabrali i žele da ih on predstavlja, već da vratimo dostojanstvo Narodne skupštine i da kažemo da to može da izgleda i mora da izgleda drugačije. Dakle, ja se ne kajem zbog svoje odluke, lično, ni moja poslanička grupa, iako i u našoj poslaničkoj grupi ima neisto mišljenje, i o tome se takođe javno govorilo. Dakle, ja se ne kajem zbog te odluke. Uticaj male poslaničke grupe, kakva je poslanička grupa Stranke Moderne Srbije sa 6 narodnih poslanika, sigurno nije veliki u parlamentu od 250 članova, ali jeste važno da se čuje glas svaki put kada se bilo ko na javnoj sceni Srbije targetira i proglašava izdajnikom, neću da upotrebim izraze koje je danas profesor Atlagić koristio. Dakle, danas smo mi bile jedine koje su podigle glas i oni, građani Srbije, koji nemaju priliku da čitaju Danas, da gledaju N1, da gledaju našu televiziju i ostale opozicione medije, su imali prilike da čuju da to nije normalno. Nećemo klasifikovati barem ne danas kao opozicione medije. Hvala. Zorane, da li može da se povrati to dostojanstvo Narodne skupštine, kao što je Tatjana pomenula, i kako, da li su ovo načini ili eventualno može posle izbora? Znači, ja imam, neki kažu previše političkog iskustva, neki kažu dovoljno. Učestvovao sam dva puta u bojkotu izbora, učestvovao sam jedno 9 puta u izborima koji nisu bojkotovani. I ja mogu da kažem tačno šta treba da se uradi, naravno, ako svako od nas da svoj doprinos tome. A spreman sam da snosim odgovornost ako se tome ostvari, a sa svi da. Znači, prva stvar je da se od sutra, a već to radimo, borimo za izborne uslove, za onaj minimum koji nam dozvoljava da imamo kontrolore na svim biračkim mestima, imamo bar 45 dana do 60 dana ravnopravnu zastupljenost na RTS u ovu džubrat, Pink, Happy i sve ostalo, da nam predaju 24 sata dnevno, ja ući neću. Znači, govorim samo o RTS-u i poruka našim biračima, ako vam se sviđa ovo Vučić, baš mi briga za vas svojim izbornim procesima. Ako imate nešto protiv Vučića, gledajte samo taj RTS koji mora da bude dobar. Naravno, plus ovi drugi mediji koji su normalni. To je prvi korak. Drugi korak je da na izborima u martu mesecu, ako se to
ostvari izađe u dve kolone, jedna će biti eurofanatična, druga će biti euroskeptična, opoziciona, ali bez međusobnih trvenja, držimo se za ruke i idemo zajedno protiv zajedničkog neprijatelja. Cilj je da zadržimo da ove 100 ne padne od Sergeja i da osvojimo 5 gradova i 5 beogradskih opština. Novi Sad, Kragujevac, Niš, Šabac i sigurno Paraćin, možda još neki, i 5 beogradskih onih starih, znači Vračar, Stari Grad, Savski Venac, Zvezdara, Palina. Možda Voždovac, možda Novi Beograd. A ne da uzemo to kao osnov, to je 96. To je ono što se desilo Miloševiću 96. godine. Kad su svi rekli nemate šanse, pa se desilo. Sljedeći korak je pritisak sa tom infrastrukturom i sa tom energijom da istramo vanredne predsjedničke izbore, a to će onaj koga više neću da nazivam bolesnikom, pošto svi znate da on to jeste, F20.0, on će da ih raspiše, mora da ih raspiše, i onda protiv njega moramo da nađemo protiv kandidata, koji je protiv, znači naš kandidat svih iz opozicije, koji je čovjek bez političkog opterećenja prošlosti, znači idealno 45 godina, profesor, visok, lep, pametan, koji je spreman da kaže da će narednih 10 godina svog života da posveti politici. Tako što će da ide svaki dan, tako da Sergej svog godišta ne može da uđe u taj deo. To je i tako veđeno. Prvi sledeći izbor je znači 2021. godina, kraj. Sutra dan nakon izbora, Vučić Aleksandar biva uhapšen i poslat u Banijsku skelu. Kroz suđenje koje će da traje jedno vreme, ima tri opcije u Banijskoj skeli, PKB da kopa kukuruz i krompir, druga opcija je da ide u stručnu ustanovu za psihijatrijsko lečenje, koja isto postoji tamo, i treća stvar je da ode u zatvor, koji tamo isto postoji. Možemo čak da mu damo da bira između ove poslednje. Nakon toga počinju reforme, koje idu, prvi korak je mediji, slobodni, tačka. Ko u to pipne, bilo iz medija, bilo s polja, dobija kaznu zatvora. I dobija apsolutnu, ono, najgoru moguću reakciju srpske javnosti. Ali treba prvo pročistiti medije. Slobodni mediji, sve to ide zajedno. Slobodni mediji su borba protiv svih drugih zala. Niko ne može da krade ako su slobodni mediji. Niko ne može da zloupotrebljava, da ubija, da vara, da laže, jer uvek neko može da mu kaže to isto veče, lažeš, ubio si ovo. Znači, idemo sve. Idemo dalje. Nakon toga zdravstvo. Prvo pokapsimo sve one koji su bacili pare zdravstvene za ove zgrade i krečenje koje... Meni ostavite Zlatibor Lončar. Po Srbiji već nekoliko godina i kupuje se oprema koja nam je neophodna i školuju se ljudi, podižu se plate zdravstvenih radnika, tako da ostanu ovde i da dobijemo ove specializacije koje sada nemamo, pa moramo da trošimo pare za lečenje van zemlje. Školstvo, apsolutno sve mora da se uradi onako da to bude školstvo za 21. vek. Naravno, lustracija je ono, posle hapšenja. Lustracija koja nije krivično delo, koja je zabrana političkog delovanja svakome ko se ogrešio o moral ili zakon. Ili je radio po zakonu u vremenu kad su zakoni bili takvi da nisu imali ustavnu uporištu. Kultura, prvi dan, sredstva za kulturu 4 puta veća nego do sada. To je skoro ništa. 4,8, 8 puta veća. Okej, da se sad, ali sa 4 puta više idite na sajt Nove stranke, vidjet ćete koje je, a kako da se... Mi izlazimo sad ovde baš i... Još 2 minuta. Ne bih govorim za celu opoziciju. Ekonomija da bude zdrava i normalna, i to ima primere u okruženju. Sport. Zabrana finansiranja sporta iz javnih para. Odmah. Privatizacija svih klubova prvih liga u košarci i fudbalu. To i decentralizacija Srbije. Ja vam garantujem da to može da se uradi, ako svašta su neki od nas, ili svi zajedno, ili svako pojedinačno, radio u poslednjih 20 godina. Ajde, ako ništa od toga nije krivično delo i nije osvojio neke trajne posledice, ajde da gurnemo to na stranu i da se sad okupimo oko pravih stvari i da to počnemo da radimo sutra. Zorane, ako sam vas dobro razumela, na stranu ove neke stvari koje ste naveli kao glavne probleme u društvu oko kojih mislite da smo svi donekle saglasni, vi se zalažete za to, dakle, da, odnosno, verujete i dalje da do raspisivanja izbora postoji mogućnost da se izborni uslovi dovedu u neki
pristojni stadion i tek tada ćete doneti odluku o bojkotu. Mislim, ova stranka će tek tada odlučiti da li izlazi na takve izbore. Naravno, od kad postoje političke stranke, one odluke o nastupu na izborima donose kad izbori budu raspisani. Nijedna stranka nikada nije to radila godinama i mesecima ranije. Ima novih stranaka koji možda nemaju to, to iskustvo i tu rutinu, to može se nauči u teoriji. Znači, kad se raspisu ovo izbori, nova stranka u roku 24 sata zakazuje svoju konferenciju, to je najviše organ stranke i tu se donosi odluka. Naravno da ti izbori neće biti idealni, ali ako budu 5% bolji nego što su bili u na leto 2000. godine, ja mislim da treba da izađu svi. Da vam kažem, samo oni koji kažu da je tad bilo bolje. 20 i nekog augusta 2000. godine, a izbori su bili 24. septembra, ubijen je Ivan Stambolić, na manje od mesec dana pre izbora. To su bili bolji izborni uslovi. Mi smo jedan dan stali sa kampanjom, seli i rekli, hoćemo šta da radimo, da odustajemo ili da idemo dalje. Idemo dalje i zbog Ivana. Sergej, nekoliko puta ste prevrnuli oči, pa se ne slažete s ovim? Ne, nisam prevrnuo oči, ovako ljudi povrće. Nakon što je Zoran Živković sredio zemlju ovih 7,5 minuta, ja mogu samo da kažem šučara ovako. Hvala kolega. Tako da, ne bih imao ništa. Zemlja može da se sredi u 7,5 minuta? Ja, draga moja, da ne vrnem, u 7,5 minuta ne može. Ono čemu me ulazak u politiku naučio, i da se to možda desilo malo pred ulazak u politiku je da u ovoj trci živce ostavite kod kuće i zaboravite vreme kao pojam. Najčešće pitanje sa kojim se ja sudaram, a kad će? Pa ako me dokon god da budete pitali kad će, neće. Dakle, vi ne možete da tražite instant razloge odmah iz prostog razloga što morate da shvatite da je ona narodna, svaki narod ima vlast koji zaslužuje. Nažalost, jako je tačno, mi ovo sve zaslužujemo. Iz mnogo razloga, iz mnogo faktora, a jedan je i taj što smo 5. oktobra 2000. da smo ga zaspali sedirani misleći da je sve gotovo i probudili se 10 godina kasnije shvatili da oni kojima smo predali zemlju u ruke su to prilično dobro upropastili i doveli do toga, do vaskrsenja onih protiv koji su se borili. Ja sam zato i ušao u politiku, da se razumemo. Ja sam pre svega ušao zbog bivših političkih faktora, nemojte pokušati da razumete, to su moji prijatelji s kojima se ja dogovaram o stvari. Jer mi smo imali skoro jedan sastanak, na kojem je bio i Vuk Jeremić, i dogovorili se zapravo da nema potrebe da se mi glođemo i svađamo. I da pričam taj narativ da ko nije protiv bojkota, taj je za izbor i da se osuđujemo jedni drugi, je jednostavno loš narativ koji baca kosku nama u opoziciji. Mi smo se složili da imamo istog neprijatelja, isti cilj, vaspostavljanje sistema, vaspostavljanje institucija sistema, vraćanje profesionalizma, pošto je to jedini način da se vaspostavlja sistem, i da imamo istog zajedničkog neprijatelja, da se jedino razlikujemo u vidovima borbe. Jer ja zaista jednom sam bio u prilici da radim predstavu u Narodnom pozorištu 4,5 meseca, pošto sam trebalo da igram Wolfganga Amadeusa Mozarta po ovom divnom Šeferovom tekstu, i ja sam išao i na časove klavira, 2 sata dnevno i 4 sata dnevno na probe i na časove dirigovanja, i onda su posle 4,5 meseca krvavog rada rekli da nemamo sredstva i da će premijera nikad neće održati. To je bilo vratno najbolja uloga koju sam nikad odigrao. Tako da ja ne poznajem to da uđem u neku borbu i da onda bojkotujem rezultat. To bi bilo kao kad bi radio predstavu 12 meseci i nikad ne bi izađao s premijera. Mislim, ja prosto to ne poznajem, ali ja sam politički analfabeta i ja to prihvatam. Tako da, pitanje bojkot ili izbori, ja razumem i jedno i drugo. Evo kažem, mi u Pokretu slobodnih građana smo se tim sporazumom koji smo kao akt dobre volje stavili, jer mi nismo više činioci vlasti, pa nema šta da se pravdamo narodu. Prosto 90% ljudi koji su u Pokretu slobodnih građana nikad nisu bili članovi ni jedne političke opcije. Dakle, mi nemamo šta da se pravdamo, ja sam tu da privučem nove ljude, ja sam tu da privučem ljude kojima je zaista svega dosta, ja sam tu da privučem profesionalce, ja sam tu da privučem abstinente, to jest da probudim abstinente, i da prosto budemo jedan garant, jedan korektiv u društvu da se 5. oktobar na 6. neće prespavati, nego da vrlo putno učestvujemo u onome što će se desiti kad ova krta, ponovit ću još jedan put, vrlo krta vlast, a meni je zadnjih, poslednjih mesec dana, imam dovoljno pokazatelja koliko je ta vlast zaista krta.
od nuđenja mita od pola miliona koji se dešava tek na sedmom sastanku, jer je pre toga nuđeno. Jasno mi je i Vuko Narativ, meni jasno bojkot kao faktor, jer ja sam vidio koliko je Vučić ostalo da mi izađu na izbor. Pa onda krenemo, mi ćemo da vam prelivamo glasove, pa će naši biznismeni da vam pomažu, pa onda dolazi da ćemo od pola miliona. Ja kažem, čekajte, zašto je Gazdi toliko stalo da mi izađemo na izbor? Zapravo njima je stalo da mi izađemo na izbor pod njihovim uslovima. Tako da razumijem i Tanju Macuru koja kaže, mi ne razumijem i strane ambasadore sa kojima pričamo, jer ja vidim zaista veliku, vidim iskrenu, ali zaista iskrenu, jer sam glumac i bavim se psihologijom, ne trebam mnogo da čita čovjeka, vidim iskrenu želju da nam pomogu. I oni nam vrlo decidirano govore, bez ostatka, mi ne možemo da vam pomognemo ako ste van struktura vlasti, ako ste van parlamenta, kako ćemo da vam pomognemo, ako ste u politiku, vi ste ostalo, niste na radaru, niste nevidljivi. Tako da to, Pokret slobodnih građana je prvo napisao da pismo McAllisteru, nećemo ovde sad da debatujemo McAllisteru, svi vrlo da vam znamo koji šta je, ali vrlo bitno da se ta lopta prebaci na polovinu terena Evropi. Zvolite gospoda, ako zaista želite da bude uređena evropska zemlja, zvolite dođite, posredujte, oni razgovaraju, imaš i pritiske na njih, to je jasno. Koliko je njima stalo, koliko su oni u stanju da nešto daju, ne zaboravite da 16. sam bio kod Olje Bećković, koja me pitala, mi šta se tim izreći, oni stane za da potpišu. I oni su 3 dana kasnije, 19. potpisali da nema funkcionalske kampanje, da će se izabrati još 3 člana REM-a, da će se morati smeniti. Oni su to potpisali. A 16-3 dana ranije bilo samo, a ti misli će oni da potpišu. Ja sam rekao, ljudi, politika je stvar, koliko sam ja shvatio. Dakle, prilično je vrlo gadno zakucavati stvari. Pogotovo zakucavati stvari 9 meseci, 12 meseci. Jer zaista u istoriji, ja ne znam, Živković je pričao svojim iskustvima, a ja sam malo se ponadručio istoriju, i zaista shvatio da nikad nijedan bojkot, nažalost, nije doneo rezultate, osim ako posle toga nije sledila nasilna smena vlasti na ulicama. Što se mene lično tiče, ja ono što sam rekao u Nedeljniku, to zaista mislim, nasilja je dosta na ovim prostorima. Ja ne želim više da dakle, trepavicu nijednog građanina Srbije za bilo šta. Dakle, ja zaista želim da ovo sve operamo legalno. Najčasnije, najlegalnije moguće, jer je to još jedno veliko polaganje jednog velikog demokratskog ispita. Znači, mi to možemo. Naravno, to je veliki posao, to je jalo posao. Da li će oni pustiti medijski prostor, videli smo upitnik kako to izgleda kad sam ja napisao ono što sam pisao i dalje stojim iza toga. Mogu bi još grđe stvari da vam kažem o tome. Dakle, hvala lepo, neću, nisam ni mislim, samo kažem mogu. Ne radi se o mojoj spremnosti, nego ko se radi o stanju stvari kako jeste. Ono što ja hoću da kažem je, dakle, još jedna stvar, dakle, lopta je, što se nas lično tiče, jer smo i zaista učinili neki napor, i sedmi razgovaramo s Evropom, i sa tim ljudima, i sa tim ljudima, mislite da je lako Petru Miletiću da sedi sa Slivom i zovom istom u stvari? Nije. Dakle, Petar Miletić je doživeo na tom jednom sastanku na FPM-u da Đuka Bizon počne da urla na njega. Petar Miletić koji je iskusni političar, koji je bio 2 puta potpredsednik Kosovskog parlamenta i to odćutao, okrenuo se Antonijeviću i rekao da ja sad mogu da nastavim, onda je otišao kući i vidi, zove ga nepoznat broj. I kaže, zdravo Petre, Vladimir Đukanović ovdje se, čovjek možda poveže, koji je Vladimir Đukanović? Kaže, ja sam samo da htio da se izvinim za ono danas, bla bla bla, onda kaže, potom stiže i SMS. Nije se Bizon izvinio zato što je Bizon lepo vaspitao, preokapirao i pretirao, nego je Bizon dobio packe. Zumete na što vam govorim? Neko dozgo deli packe, njima oni deli packe po piramidi. Dakle, nije to sve tako jednostavno. U politici se stvari menjaju očigledno iz dana u dan. Iz sekunde u sekund. Samo treba pratiti stvari kako se dešavaju, biti inteligentan i bukvalno kao predivne igre futbol reagovati u sekundi. To ono što sam vidjeli da nisam završio, samo želim stvari. Dakle, ja decidirano, ono što govorim od početka, nisam ni za bojkot, ni za izbore. Ja se borim za izborne uslove. Onog momenta kada vidimo da se to neće desiti promena, ne onda ćemo reći, gospoda, mi sad idemo u bojkot. I rećemo, gospođi Evropo, mi smo vas molili da učinite sve. Ako je ovo sve što ste učinili, mi smo u bojkotu. Lako nas prijatelj. Hvala. Gospodine Jeremić, imam sada za vas pitanje, odnosno zanima me vaše mišljenje na kod gospođe Evrope i ovdje što Sergij je pričao o ambasadorima i tome da vidi iskrenu želju sa njihove strane da nam pomognu. Šta vi mislite, da li je to zaista tako? Pa, ja mislim
večera svedem jednu prilično interesantnu diskusiju u trenutku kada se tolike stvari dešavaju od ovog čovjeka koji sedi sada srećem u kućnu pitvu, a ne više u zatvoru iz Krušika. Pa sve ono što se danas dešava, što je sastavni deo. Ali idemo ponedljak kod njega. U Srbiji ovde su ljudi koji čitaju danas, pretpostavljam kako oni znaju. Mada to mogu da kažem da je slučaj sve veliku većinu naših sugrađana. Dakle, mislim da vodimo dosta neinteresantni, možda čak i javnu diskusiju, uprkos ovim interesantnim anegdotama Sergijevim, uprkos najdahnutom izlaganju gospodina Živkovića, šarmantnim observacijama oko toga šta bi trebalo i kako su. Ja mislim da mi nećemo dobiti izborne uslove, mi nećemo dobiti poštene izbore dok ne pokažemo da zaista imamo spremnost i snagu da ne pristanemo na lažne. Na izborima na proleće izbornih uslova za fer i poštene izbore nećemo. Srbija nije koliko vremena proveo u razgovorima sa svetskim diplomatama, koliko će provesti u budućnosti, za sad još uvek nije. Iskrenost u tim diplomatskim razgovorima možda i nije prva stvar koja čovjeku padne na pamet kada opisuje te razgovore. Danas nije u interesu bilo koga drugog osim nas koji živimo u Srbiji da dođe do promene vlasti. Vlast će se držati čvrsto zubima i noktima, neće nam dati izborne uslove sem ako ne bude morala. Jedini način da ih nateramo da moraju da nam daju izborne uslove je da pod znak pitanja dovedemo njihovu održivost i legitimitet. I svaka odluka koja bude donosila skupština i vlada koja bude izabrana pod nelegitimnim uslovima, biće relativizovana i stavljena pod znak pitanja od neke buduće vlasti. To je jedino što ovog trenutka uzbuđuje, recimo, međunarodnoj zajednici. Međunarodnoj zajednici, rečemo o Evropskoj uniji pre svega, ovog trenutka nije u interesu da sa vlasti ode Vučić. I sad možemo da pričamo o našoj intimnim opredeljenjima i nedeljima, da li je neko za Evropu, nije za Evropu, ja lično jesam. Šta god ko rekao i mislio, ja bih voleo da ova zemlja bude uređena kao evropska, moderna evropska država, ali danas to nije tema. Zoran mi rekao da treba da izađemo u dve kolone, jedna evrofanatična, jedna skeptična, ja i mislim da ni to nije. Ja mislim da mi nećemo nadahnuti danas građani Srbije da urade pravu stvar, bilo to bojkot ili izlazak na izbore, u svakom slučaju nešto što smatramo da treba raditi da bi se promenio sistem, diskusijom o eurofanatizmu, eurorealizmu ili euroskepticizmu. Ja mislim da to danas nije noseća tema, svakako ne ona koja bi pokrenula energiju. Voleli mi to ili ne? Zoran takođe kaže, treba da nađemo jednog predsjedničkog kandidata iza koga bi svi stali. Ja mislim da je to tačno, ali ja mislim da mi treba da budemo jedinstveni i u svakoj drugoj borbi. Da ne treba da imamo dva predsjednička kandidata, niti dve liste, niti dva pola, treba da budemo svi zajedno u borbi za jednu normalnu, pristojnu, poštenu Srbiju, koja bi se posle toga u normalnoj demokratskoj proceduri delila, prebrojavala, zalagala za ovu ili onu političku viziju budućnosti. To sa Aleksandrom Vučićem, trenutnim RTS-om, medijskom slikom u Srbiji, policijom, sudstvom i svim onim to sastavni deo naše realnosti nećemo dobiti, zato mi bojkotujemo jer ne pristajemo na sve ovo što nas utvrdi. Zorane, ste nešto htjeli da dodate, izvinite? Da, upravo, zašto dve kolone na parlamentarnim izborima, a jedan kandidat za predsjednika zajedništva?
Zato što predsjednik, ne ovo što smo imali zadnjih 10 godina ili 7 godina, 7 godina, nego pravi predsjednik treba da predstavlja državu. Znači, on ne sme da ima, da bi radio to što mu je posao, neki hiperizaštren ideološki deo prema da li je za levo, desno, Evropa. On mora da bude neko ko će da predstavlja praktično sve što je relevantno i što je pristojno u jednoj zemlji. Dve kolone, zato što ćete imati ljude koji žele najbolje Srbiji, ali su rusofili i za njih neće glasati neko ko je eurofanatik. I imate obrnuto. Imate ljude koji su eurofanatici, koji su onako poginuli bi i patriote su, bez obzira što su eurofanatici, čak to je logično da ide zajedno, ali za njih neće glasati neko ko ima prema Evropske unije. Zato treba da budu te dve krone, ali nikako da se kače u kampanji, niti posle. One posle izbora prave većinu u parlamentu. Tako da je to i za 5. oktobar i 6. oktobar potpuno se slažem. Ali u svoju odbranu, ko sam ja bio tad nešto malo mlađe od 20 godina i nešto aktivan tamo, jedan veliki deo ljudi koji su izveli 5. oktobar, oni koji su praktično to osmislili i sproveli, su hteli taj 6. tu metaforu i sve što predstavlja ta metafora 6. oktobra da se uradi sutra. Ali Koštunica! A onda je ne samo Koštunica, nego masa nekih koji se sad zalažu za bojkot, koji se gade ove ili one, opravdano ove ili one televizije, to ne mislim na političara, nego neke ljude koji su sad makom žene. Van politika su rekli, jao nemojte, pa ne stavljate da zabranjujete stranke, pa ne stavljate da kakva lustracija, pa to liči na staljinizam. I to je trajalo 3 godine. Znači, zakon o lustraciji je stajao u pripremi od januara, od februara 2001. do juna 2003. godine. Ja sam ga potpisao, poslao u parlament, usvojen u parlamentu, rok važenja 10 godina nije sproveden uopšte. I to je krivica možda iz najboljih namera. Nekih ljudi koji iz naših redova, koji su trebali da završe ono što je započeto u prve 2-3 godine. Kojih ljudi? U prve 2-3 godine, znači ja mislim da se taj period od 5. oktobra do danas nije to monolitnih 20 godina, niti se deli na prvih 12 i ovih drugih 7, nego se deli na prve 3, pa da onda od 4. do 12. i onda od 12. do dana današnje. U prve 3 godine ja sam spreman da sad odgovaram ako treba krivično, ako treba pre nekim, ko je Sveti Petar ili ne znam u kojoj religiji je neko ko sudi u o tome ili pred bilo kim, da ne pričamo o poligrafima i tim glupostima, da odgovaram za ono što je... Tatjana već se ubacuje, a vremen polako istoče. Za ono što je urađeno od 5. oktobra do kraja 2003. godine, do novembra 2003. godine, ja sam spreman da odgovaram sad te odgovorke. Ja mislim da ništa bolje nije moglo da se urađe. Da li je urađeno sve? Nije, ali za taj period vremena je urađeno sve što je bilo moguće. Dakle, ja ću se samo nadovezati na komentare mojih kolega koji su govorili o situaciji koja je bila 5. oktobra, odnosno 6. oktobra i koja su bila očekivanja građana. A malo ću i da govorim o toj atmosferi koja je dovela do toga da dođe uopšte do 5. oktobra. Dakle, ako pogledamo kakva je bila situacija u Srbiji, odnosno tada ne samo u Srbiji, dakle, šta smo imali kao realnost? Zatvorene granice, mladi koji nisu mogli da odu odavde, gorivo se kupovalo na kašičicu, plate su bile 3 marke, ljudi su zaista bili gladni, očajni, nemoćni, ubijani, upravo onaj primer koji je naveo gospodin Živković u svom malo pređešnjom izlaganju. A danas ta situacija, koliko god se mi upinjali da je napravimo tako kao što je bila pre 2000. godine, nije. Dakle, ne mogu da kažem ni nažalost nije, ali se ne radoje u tom periodu, ali nije uporediva sa periodom pre 2000. godine. Dakle, danas je... Dakle, danas je prosečna plata u Srbiji, hteli mi to da priznamo ili ne, 400 evra.
ljudi itekako mogu da pređu granicu i naši mladi, među kojima evo danas smo u raspravi učestvovali, 200.000 studenta u Srbiji ima, ja sam sigurna da većina, najveći broj njih, 90% njih, želi da što pre ode odavde. Dakle, granice su otvorene, mogućnosti su ispred njih, oni vide budućnost van Srbije, mi treba da ih ubedimo da treba da ostanu ovde i da smo spremni na to da se borimo za njihovu budućnost u Srbiji, a ne van Srbije. Dakle, to je ono što je realnost. Mi želimo, dakle, iz opozicije, taj jedan deo opozicije koji se upinje da nam objasni da jeste bojkot jedino rešenje, jedina alternativa, da ih ubedimo da je akumulirano nezadovoljstvo, koje, nažalost, nije akumulirano u dovoljnoj meri, ne može da proizvede ono što se očekuje od bojkota, to je ono dan posle izbora. A većina opozicionih političara koji govore o tom danu posle izbora, govore u kontekstu, sačekat ćemo neke nove izbore i boriti se za neke nove okolnosti u kojima ćemo moći da pobedimo Aleksandra Vučića. Ja ne vidim ništa drugo nego da se to izvede nekakvom potencijalno revolucijom. A trenutno nemate akumulirano nezadovoljstvo građana koji su spremni da uzmu motku u ruke i da dođu ispred Skupštine i da tamo mlate neke ljude ili šta god se od njih očekuje. Dakle, moramo da biramo drugi put jer okolnosti u zemlji nisu iste kao okolnosti koje su bile u 2000. godini. No, ni možda danas nije prijatno da sedim ni sa Atlagićem u Skupštini, niti da razgovaram sa Vladimirom Đukanovićem na tim sastancima, ali ako sam se odlučila na borbu, ja onda ne biram ko sedi preko puta, nego aktivno učestvujem u toj borbi i razmišljam samo o interesu građana koji čekaju da im unučići žive u Srbiji. U redu, hvala. Još, evo, moramo već da privodimo kraju Srbije, još bih vas pitala ovo akumulirano nezadovoljstvo koje je Tanja pominjala, a to sam čula i nekoliko puta danas od nekih drugih gostiju koji su nam bili ovde. Puta danas. Danas i u Da li zaista to nezadovoljstvo nije dovoljno akumulirano i da li treba da se akumulira još? Šta vi mislite? Pa ja ću samo reći ono što piše u uvodu sajta Peščanik, ako mi dobro onda ništa. Dobro, možemo i sa tim da završimo. Iako nije danas ova tema. Ako mi dobro onda, ako mi dobro onda super. Ajde, reći. Potpuno se slažem da danas situacija drugačije, biti drugačije, oni su na 90. Izbog tih otvorenih granica i tako dalje. Ali upravo je to razlog zbog čega je teže, a ne lakše. Kaže, gospodin Živković. Danas je mnogo lakše dignuti ruke i otići van zemlje, tih 90. godina čovjek mora se boriti da neku stvar popravi. Ja mislim da je to otežavajuće okolnost, a ne ovo. U redu, da ne produbljujemo sad oko ovoga diskusije. Samo jedno rečenicu. Ajde, recite. Znači, pogledajte statistiku, u 90. godinama izašlo iz Srbije isto onoliko ljudi koliko i zadnjih 15 godina godišnje. To je jedna stvar. Drugo, 2002. i 2003. godine više ljudi se vratilo u zemlju nego što je otišlo. Možda i u nekoj godini kasnije nisam dalje pratio tu statistiku. Znači, tu je vrlo jasno šta se dešavalo. Tako da, mislim da nije isto, naravno, 20 godina, 25 godina pre i danas, ali neke stvari su pojave kao kad vozite bicikl. Pa, može se promeni 5 modela, ali princip je isti. Kome zove vinograde? Oni koji znaju da ste dobili bespovratno izvesti. Možemo, da, nekoliko pitanja iz publike. Ajmo, mikrofon. Pa mnogi znaju da ste vi bespovratno dobili iznos od milionskog iznosa u evrima. Ja ne znam sad koliko vam je isplaćeno preko ove Žabac, Putopolje, privredno. Ja ne sumnjam u to da je sve to bilo legalno i pokriveno papirima. Ali bih vas stvarno zamolila kao građanin ove zemlje da mi objasnite da li bi svi mi mogli da dobije ovo bespovratno milionske iznose u evrima. U pitanju u vezi sa lustracijom. Znate, da bi neko vršio lustraciju, taj neko zaista mora da bude pravedni sudija. O tome se radi. Evo prvo, kad sam bio mlad, onda su me neke devojke zvali Lepi Zoran, a to je bilo preko 50 godina, tako da neću da se vraćam na to. U međuvremenu su me svi zvali Žika zbog prezimena Živković, pa je to, svi ne znaju ko Žika. A to vinogradar, to me zove nešto što se, kako se to nešto znaše, ima ime kao jedno brdo pored Splita, a smrdi kao deponija. Kako se zove? Marijan Prističević. To je jedini koji me zove vinogradar. To je jedna stvar. Druga stvar, dobio sam
subvenciju za podizanje vinograda po zakonu koji je donet 3-4 godine pre toga, u vreme kad je predsednik vlade bio Koštunica Vojislav. Sve subvencije su besplatne, to vam piše i na Google i u jeziku srpskog jezika i u rečniku stranih reči. Subvencija podrazumeva bespovratno i to je bilo blizu pola miliona evra tačno. Svi koji su počeli tada se bave vinogradom i još medijom, ima još 10 stvari koje su bile su dobijali to na po, kako se kaže, po jednom, po proceduri koja je bila vrlo jasna. A, znači, Vojislav Koštunica, njegova vlada mi je dala to, pa sad vi dao, pitajte okolo moj odnos sa tim čovekom, pa aj zamislite da je to bilo neko muvanje. Čovek koji je potpisao to u ime Fonda za razvoj poljoprivrede, tačno je da je to sedište bilo u Šapcu, je bio uhapšen i držan u pritvoru 90 dana, oslobođen i sad drži u vreme ove vlasti, sad, znači pre 5 godina, i sad tuži državu za naknadu štete. Ta firma koja je dobila subvencije, 50% bila moja, 50% nije bila moja. Tačno je da je bilo pola miliona evra. Od toga je zasađeno vinograd na 47 hektara, samo još minu da bude potpuno jasno, na kome je negde oko 170.000 čokolada. Otprilike 200.000 boca vina se sada pravi sa tog vinograda. Ja sam van toga pre 10 godina, tu su me isterale neke prethodne vlasti. Ne, Vučić nego neki moj, iz ne znam kojih razloga. Neki koji su držali recimo novine Pres, koje su imale kampanju protiv mene, neviđeno. Ali ja sam van toga od 2011. Ali, sa tog vinograda neko drugi, sada proizvodi 200.000 boca vina godišnje. Po jednoj boci PDV je 1 euro. To znači 200.000 evra godišnje država zarađuje od tog vinograda, u koji je uložila 500.000. 10 godina je prošlo od prve berbe, 2 miliona evra država Srbija kroz PDV uzima sa tih 47 hektara gde je uloženo pola miliona. I taj će vinograd da traje još jedno 30 godina. Tako da izračunajte to i proverite sa bilo kojim vinarom da li ima neko ko je počeo da radi to, a da je... Usmo, to je bilo 4 godine pošto sam ja otišao iz ove politike. Hvala, da vidimo da imamo još neko pitanje. Kako je to zlopo? Samo nemoj meni. Moje ime je Ljupka Mihajlovska, narodna poslanica u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Meni jedna stvar nije jasna. Sve to lepo i želja da se pobedi ova vlast, da dođe opozicija i tako dalje, ali sad ako iole prati demografska kretanja i populacija u Srbiji zna da ovde trenutno ima negde oko 5 i nešto miliona ljudi. Od toga su 2 miliona penzioneri, skoro 2 miliona, sigurno glasačko telo vladajuće koalicije. Imamo možda negde milion i nešto super, nemate me, opredeljenih opozicionih birača. Sve da su mediji najslobodniji u ovom trenutku, opozicija ovakva kakva je, ne bi bila ni za možda 5-10% veća. Zašto? Zato što nam se, ja opet znam da ne volite čuti tu priču, ali to je tačno. Čim se pojave neki novi ljudi sa nekim novim idejima koji nisu učestvovali u politici, njih za glavu hoće da skrate i ovi koji su sada na vlasti i ovi koji su bili nekad na vlasti. Ako zađete po lokalima, znači, ne znam, evo, Pančevo, ja znam kakva je situacija, recimo, u Pančevu, moji žive u Jabuci, selo pored Pančeva, vi ćete vidjeti da su tamo ljudi demotivisani da se bave. I da jedini ko se bavi opozicijom politikom su bivša vlast, a ljudi njima više ne veruju. Jednostavno, situacija je takva da svi misle da je ovde borba da onaj koji je trošio budžetska sredstva nekada nastavi da ponovo troši budžetska sredstva. Prosto omraženi ljudi, s pravom ili ne, moraju da se sklone. Meni se čini da je ideja bojkota bila u krajnjoj liniji da se dođe do te neke prelazne vlade. Što možda ne bilo loše rešenje, ali pogrešni ljudi su se ponadali da će biti u toj prelaznoj vladi. Niste dali šansu novim licima. Ja ni jednu ženu, sem Marinike Tepić u tom savezu za Srbiju ne vidim. Ne vidim politiku tog saveza kad su u pitanju ljudska prava. Ja želim da znate, meni nije bitno šta će biti kad ode Srpska napredna stranka. Meni je bitno ko će doći posle. Jako mi je bitno. God mi, šta god je razlog, ja ne mogu da kažem
da su usluge socijalne zaštite, da su osobe sa invaliditetom u pitanju bolje nego što su bile nekad. Ljudi to vide i to je činjenica. Znači, mi moramo da shvatimo da nekim ljudima više ljudi ne veruju. I da probamo, da podržimo, znači iskusni političari, da podrže mlade lidere i da se da novim ljudima šansa. Eto, jasno, razumeli smo. Ajte, gospodin Jeremić, ako može da nam odgovori na ovo pitanje, pošto je bilo adresovano i na bivšu vlast i na Savez za Srbiju. Pa, ovako ja mislim da jeste, da postoji jedna stvar koja se zove pitanje poverenja. Reč o liderima opozicije, o što opozicijim strankama prema izgleda sa od strane birača. Dobrim delom je to posledica izuzetne, gebelsovske, brutalne propagande koja je bila usmerena prema svakom ko je pokušao da digne glavu. Ja sam bio, da kažem, osetio na svojoj koži kako to izgleda. Srbija me kandidovala za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i ja sam pričuvala pobedio dan glasanja, poslednji krug glasanja. 4 dana kasnije sam odgovarao u SB pokus za ubistvo gardista, neka pitanja, somano to tada je sve bio jedna vrsta košmara. Ali da ostavimo to po strani. Mislim da je bojkot jedan važan moment kada je reč o opoziciji, da se pokaže da nije baš jedina ideja da se sedne u fotelje, da se dobije finansiranje iz budžeta, da se, ne znam, u skupštinskom restoranu ruča i tako dalje, čuli ste već te stvari. Mislim da će bojkot biti stvar koja će ujediniti opoziciju i narod, da se pokaže da smo spremni da se žrtvujemo za neke više ciljeve, a što se tiče te neke buduće prelazne vlade, ja svakako nemam ambiciju da u njoj budem. I mislim da ste potpuno korektni kad kažete da nema žena u Savezu za Srbiju. Ja mislim da se moja potpredsednica Narodne stranke Sanda Rašković-Ivić malo ne bude na vas. Hvala, morat ćemo da završimo. Nažalost, to da znam da ima još dosta pitanja, ali mi imamo nastavak programa. Možda u nekoj idućoj organizaciji napravimo više prostora za publiku. Hvala vam puno svima na večerašnjem učešću. Hvala Sergiju koji je morao da ode i koji je napred najavio. Da, opravdano je, tako da pozdravljam vas sve u ime danas.